Pozdrav dragi moji, Brankica Kovačević je ovde za sve one koji su imali sreću da uključe ovaj video snimak i da ga pogledaju. Ako ćemo reći da smo imali sreću, ali mi svi znamo da u životu ništa nije slučajno i da se sve dešava baš onda kada je to za nas najbolje. Pozdrav svima vama, posebno onima koji su mi toliko pisali i pitali gde sam, kada ću ponovo snimati ovaj video, zato što im jako puno znače. Pozdrav svima onima koji su slušali moja videa i koji mi pišu: Brankice, ja te slušam već izvesno vreme, ali tek sada te čujem. Ja vam svima čestitam. Iz kog razloga? Što znači da je došlo do promene vaše frekvencije i vaše vibracije i sada možete da primite poruku koju taj video nosi. Zašto ovaj video? Ovaj video je s jednom posebnom namenom, a to je da vas pozove na seminar upravljanje događajima. Zašto 27.12.? Pa baš zato da zaokružimo jednu godinu i da u novu godinu uđemo sa svim spoznajama koje su nam neophodne da možemo da primenjujemo u svom životu i upravljamo događajima koji nam se dešavaju ili koji će nam se dešavati. Svi smo već upućeni u određene znanja i određene spoznaje. Dosta vas mi piše i kaže: da, ja sam to pročitao, znam, ali kod mene funkcioniše, ne funkcioniše, kako da znam da može uvek i tako dalje. Šta je poenta ovog seminara? Da dođemo do suptilnog nivoa, do najvišeg energetskog nivoa i da tu uradimo promene i da tu osvestimo na koji način možemo da upravljamo događajima, da pravimo selekciju onoga što želimo i da na to manifestujemo i da otpuštamo ono što ne želimo bez straha da će to biti manifestacija u našem životu. Na seminaru ćemo imati i ljude koji su u radu sa mnom već doživjeli određene promene, doživjeli određena iskustva koji će sa radošću to podeliti sa vama, gde su svedočili u nekoliko sati transformaciju, promenu nečega što je bilo nemoguće u nečemu što je postala njihova stvarnost. Jedno je kada o nečemu pričate, a sasvim nešto drugo kada to nešto živite. Pa eto, da bi i vi živeli svoju promenu i da bi vi bili promena koju želite i da bi vaš život bio ono što vama zaista i pripada, dođite na seminar upravljanje događajima, gde ćemo kroz interakciju zajedničkih razgovora i zajedničkih radionica, gde ćemo konkretno na radionici menjati programe i naša duboka uverenja, osvestiti šta su to ta uverenja koja nama ne dozvoljavaju, odnosno mi mislimo da ne dozvoljavaju da se nešto manifestuje u našem životu i kako to da se promeni. 27.12.2015. Zemun. Sve informacije i više informacija o svemu ovome na stranici Brankica Kovačević u inbox. Dobit ćete detaljne informacije i odgovore na vaše dodatna pitanja, a tu možete da izvršite i rezervaciju mesta koja je neophodna jer je broj mesta ograničen. Volim vas i ljubim do nekog narednog videa. Vidimo se i pozdrav!